Dobar dan. Hvala što ste došli na tribinu Saveta za štampu, o kojoj ćemo govoriti o tome koliko su mediji u toku prethodne, dakle 2016. godine, poštovali, odnosno prekoliko nisu poštovali kodeks novinara Srbije. I kao što znate, osnovna delatnost Saveta za štampu je zapravo odlučivanje o žalbama građana ili institucija na neetičko izveštavanje štampanih i online medija. I evo nekih informacija o tome koliko smo i šta radili prethodne godine. Znači, Savet je u 2016. godini primio 126 žalbi ukupno, što je više nego 2015. Tada je bilo 109 i to je otprilike nekakav trend koji postoji. Iz godine u godinu se broj žalbi stalno povećava. To je praktično od kad smo počeli da radimo tako, u stalnom porastu. U stalnom je porastu, nažalost, i broj prekršaja koje beležimo. Dakle, prošle godine od ovih 126 žalbi koje smo primili, komisija je odlučivala o 82, neki su još u proceduri, bit će sutra na sednici. Znači, samo u 9 slučajeva je odlučeno da kodeks nije prekršen. U svim ostalim jeste, i to gotovo u svim slučajevima je prekršeno više tačaka kodeksa. Inače, od ukupnog broja žalbi najveći broj su podneli građani, dakle pojedinci, 49, zatim nevladine organizacije 38, što je opet više nego prethodne godine, nešto su aktivnije nevladine organizacije. 16 žalbi su podneli mediji jedni protiv drugih. Javne preduzeće, državne ustanove 6, političke partije 4, dve firme, odnosno preduzeća, a 11 žalbi su podnijeli članovi Komisije za žalbe. Dakle, to je mogućnost koju smo mi otvorili početkom prošle godine izmjenama statuta, i po tim izmjenama članovi komisije sada imaju mogućnost da pokreću postupke pred komisijom, odnosno da podnesu žalbu koja dalje ima isti tretman kao i žalba bilo kog drugog podnosioca. Odnosno, ja mislim, praktično sve te žalbe su podnete na osnovu rezultata ovog monitoringa, i kasnije će vam Petar i Tamara reći o kojim slučajevima je reč. E sad, još bih htjela samo da ukažem na par trendova. Broj žalbi koje su rešene medijacijom, dakle posredovanjem, i nisu uopšte došle pred komisiju za žalbe, to znači da su mediji priznali grešku, objavili izvinjenje, ispravku, demanti ili uklonili tekst, komentare, zavisi šta je podnosilac sa čim se saglasio, je nešto veće ove godine. Dakle, rešeno je na taj način 15 žalbi, što je onako procentualno dosta više, jer mi smo zaista imali prethodnih godina po 3 do 5 žalbi koje su rešavane na ovaj način, dakle ispod 5% praktično od ukupnog broja žalbi. Što se tiče samih prekršaja, dakle najviše je i dalje, i to je od početka rada Saveta tako, iz poglavlja istinitosti izveštavanja, ukupno 71 prekršaj. Dakle, prekršaj je više od odluka komisije, zbog toga što je, rekla sam, jednim tekstom praktično kršeno više tačaka kodeksa. I to uglavnom tačke koje se odnose na neosnovane klevete, na nerazlikovanje komentara od činjenica, pretpostavki i nagađanja. Zbog narušavanja privatnosti je doneto 26 odluka da je prekršen kodeks, diskriminacije 11, etike, kulture, javne reči 11, 8 pretpostavka nevinosti, sve ovo drugo je manje. I još samo na kraju da kažem da i dalje postoji povremeno ta ideja nekih, zapravo da neki mediji dalje izbjegavaju tu obavezu da objave odluke komisije, i to se dešavalo i ove godine, manje nego ranije, ali se sve jedno dešava. I mislim, ono o čemu smo razmišljali i šta smo odlučili je da je to nekakav stav sada upravnog odbora, da će u svakom narednom slučaju, kada neko ne objavi odluku, a obavezan je da to uradi, svi ostali mediji biti informisani saopštenjem Saveta za štampu da taj medij to nije uradio, i bit će svima poslata odluka koju taj medij nije objavio. Ne znamo kako će se to odraziti na to da više poštuju svoje obaveze, ali to je ono što za sada možemo da preuzmemo.
Toliko za početak o radu dakle, Komisije za žalbe i Opšte savete za štampu. Tamara i Petar su i ove godine nastavili sa monitoringom dnevnih novina koje su radili prošle godine i evo ja bih sada dala reč njima da vam predstave te rezultate. Hvala, dobar dan svima. Dakle, Gocana se već najavila, Petar i ja od 2015. godine pratimo 8 dnevnih listova. 2015. godine imali smo naše novine koje su među vremenu ugašene, ali 2016. godine pokrenut je Srpski telegraf, tako da mi suštinski u kontinuitetu pratimo 8 dnevnih listova. Često nas pitaju zašto baš sa tih 8, pa to su 8 koji imaju nacionalnu pokrivenost. Dakle, Alo, Blic, Večernje novosti, Danas, Informer, Kurir, Srpski telegraf i Politika. Pratili smo 2015. godine, medije smo pratili od aprila do 31. decembra. Prošle godine smo krenuli već u martu zbog predizborne kampanje, a ovde ćemo vam prikazati uporedne rezultate i kada je u pitanju ta čitava 2016. godina, ali rezultate za isti period 2015. i 2016. godine. Dakle, ono što je najvažnije, ukupno smo zabeležili 5477 tekstova u kojima je prekršena jedna ili više tačaka kodeksa novinara Srbije. Moram to posebno da naglasim zato što većina tekstova koji se ovde pojavljuju jesu tekstovi u kojima se krši više tačaka. Dakle, zaista su retki oni gde vi imate jednu tačku kodeksa, obično jedna stvar vuče drugu. Ovde imamo po mesecima prikaze, ali i o tome ćemo nešto kasnije da kažemo. Ono što je tu užasno važno jeste da svakog meseca imamo veći broj tekstova kojima se krši kodeks nego što smo imali 2015. godine, to ćete kasnije i grafički videti. Kada su u pitanju mediji, to izgleda evo ovako, ubedljivi šampion je Srpski telegraf sa 1320 tekstova u kojima je prekršena jedna ili više tačaka kodeksa, sledi ga Informer, Kurir i tako dalje. Srpski telegraf je po meni jedan od razloga zašto imamo skok u broju prekršaja, vidjet ćete koliki je taj skok, zato što Srpskog telegrafa prošle godine, 2015. godine nije bilo. Imali smo umjesto njega naše novine koje su kodeks jako retko kršile i umjesto tih naših novina dobili smo Srpski telegraf koji ga krši od svih drugih dnevnih listova najviše. Zanimljiva je analiza po mesecima i tu vam skrećem pažnju na april mesec. Dakle, u aprilu 2015. godine imali smo 312 tekstova u kojima je prekršen kodeks novinara Srbije. U aprilu 2016. godine imali smo 616. Dakle, tu je dupliran broj prekršaja kodeksa. Šta se u tom aprilu dogodilo? Prva reakcija je da, bila je predizborna kampanja, ali to nije bilo to. Dakle, jedan od glavnih razloga za ovakav skok jeste slučaj Jelene Marjanović, o tome će nešto kasnije Petar više da priča. Dakle, u aprilu mesecu ubijena je pevačica Jelena Marjanović i to je slučaj koji je privukao izuzetnu pažnju medija i zapravo svaki od tih tekstova koji se pojavio sa vrlo retkim izuzetima bio istovremeno tekst u kome je prekršena jedna ili više tačaka kodeksa novinara Srbije i pre svega zahvaljujući tome je ovaj i ovoliki skok. Mi u aprilu mesecu tokom predizborne kampanje nismo imali neko drastično povećanje kršenja tačaka kodeksa koje se odnose na politiku i na predizbornu kampanju. Njih je bilo prosečno koliko ih ima inače u svakom mesecu. Ono na šta smo hteli da vam skrenemo pažnju jeste pojedinačni rezultat medija 2015. u odnosu na 2016. godinu. Dakle, list Alo je drastično povećao broj tekstova u kojem je kršen kodeks. Skoro pa duplo ima. Blic je smanjio broj prekršaja, ali moram da kažem da to nikako nije razlog za radost, zato što Blic po ovim našim tabelama, kada pogledate gde postoje greške, zapravo sve više i više liči na klasične tabloide koje imamo takođe u ovoj tabeli. Večernje novosti su smanjile broj prekršaja. Danas i Politika su svetli primeri.
Dakle, tu se pojavljuju vrlo retka kršenja kodeksa novinara Srbije. Petar će reći više o danasu, ja ću o politici jer to politiku dužim. Znači, politika je moja, mi imamo podeljene resore. Dakle, politika je moja, ja čitam politiku. U politici se pojavljuju najčešće kršenje prava na pretpostavku nevinosti. Dakle, to je poglavlje 4.3 gde se otkriva identitet ili deo identiteta osobe koja je osumnjičena za neko krivično delo. I to je otprilike to. Politika ima vrlo retka skretanja ka nekim drugim tačkama kodeksa. Dakle, Informer je tu negde gde je bio i prošle godine, Kurir ima opet drastičan skok i kažem, naš šampion koga u ovoj tabeli nema jer nije postojao 2015. godine, Srpski telegraf. Videćemo kako će Srpski telegraf da se kotira iduće godine, pošto ćemo mi sa ovim monitoringom nastaviti 1. marta 2017. U odnosu na 2015. godinu imamo 49% više prekršaja kodeksa novinara Srbije nego u istom periodu 2015. godine. I mislim da je to poražavajući rezultat, kako god da ga objasnimo, kojim god razlozima, ovo je grafikon koji na neki način je sramota naše profesije. Po poglavljima, jer znam to će verovatno se postaviti kao pitanje, i dalje vodi poglavlje 4. To je poglavlje u kome je tačka koja se odnosi na kršenje prava na pretpostavku nevinosti. To je tačka u kojoj mediji skoro pa redovno proklizavaju, ali nekako šampionsku titulu preuzima tačka koja novinarima zabranjuje, preporučuje, upućuje ih da vode računa i da ne predstavljaju nagađanja i pretpostavke kao neoborive činjenice. Toga imamo sve više. Drastičan skok imamo te tačke. Dakle, nagađanja, pretpostavke, konstrukcije, neprovereni izvori, spekulacije koji se predstavljaju kao neoborive činjenice. To je tačka u kojoj imamo drastičan skok kršenja i to je nešto što se pojavljuje praktično u svim tekstovima Crne hronike, sada sve više u tekstovima koji se odnose na politiku i tako dalje. Ono što je takođe ove godine zabrinjavajuće jeste kršenje prava na pretpostavku privatnost. Imali smo drastična kršenja prava na privatnost kada su u pitanju javne ličnosti. Tu vam skrećem pre svega pažnju na onu čuvenu naslovnu stranu sa glumicom Danicom Maksimović snimljeno na nudističkoj plaži. To je inače slučaj kojim se i komisija za žalbe bavila, ali imamo i drastična kršenja privatnosti običnih ljudi i mislim da je to možda čak i veći problem. Dakle, mediji su ove godine redovno odlazili na sahrane, beležili šta ljudi izgovaraju i rade u najintimnijim trenucima, u tragičnim trenucima koji im se događaju. Samo ću evo da vam navedem jedan od po meni najjezivijih primjera, jeste priča onoj devojčici u okolini Zaječara koja je silovana i ubijena, pa je nekoliko medija objavilo fotografiju njene majke i bake kako je spremaju odeću za Sandu, odeću u kojoj će ona biti sahranjena. I objašnjavaju šta će da joj obuku i kako će da joj obuku. Dakle, ta vrsta kršenja prava na privatnost je po meni nešto nad čim ozbiljno moramo i možemo da se zabrinemo. Eto, za sada toliko, pa mislim da će verovatno biti još pitanje komentara. Petar će više o svemu tome. Hvala. Ja mogu samo da vam otprilike malo pojasnim na nekim primerima kako to izgleda i da vam kažem kako smo mi to u stvari radili od kada smo počeli. Znači, Tamara i ja smo podelili po 4 dnevna lista koja pratimo i koja čitamo, a onda na kraju kad napišemo te naše, imamo neku tabelu u koju unosimo tačno koje poglavlje, koja tačka, damo kratko obrazloženje i onda se usaglašavamo i oko ovih drugih novina koje duži neko drugi od nas, pa malo diskutujemo. Ono što je bitno reći da smo mi beležili samo nesporne prekršaj kodeksa. Znači, ne ono što recimo mi dobijemo na komisiji pa diskutujemo pa imamo različita mišljenja ili ovo su, znači, one tačke koje su nesporne, gde se jasno vidi da je prekršen kodeks i gde nema jednostavno dileme da je kodeks prekršen. To je, nema razgovora oko toga. Što se tiče Srpskog telegrafa, njegova šampionska, pod navodnicima, titula je utoliko drastičnije zato što Telegraf još nije počeo da izlazi 1. marta kad smo mi počeli da pratimo ovo, nego tek 24. marta. I za tih 23 dana oni su
uspeli da naprave ovoliki broj prekršaja. Tamara se dotakla prava na privatnosti i pretpostavke nevinosti i to je ono što smo mi prošle godine, što praktično da kažem da je eskaliralo. Krenulo je sa tim slučajem ubistva Jelene Marjanović, gde smo mi samo u nekom prvom periodu, u prvih mesec dana zabeležili oko 100 tekstova u kojima je kodeks prekršen. Tu je prekršeno sve što je moglo da se prekrši, od pretpostavke nevinosti, od prava na privatnost, od ugrožavanja deteta, jer ta njena ćerka, ta mala devojčica, ona je toliko jasno identifikovana da to dete za neku godinu kad bude googlovalo svoje ime, pitanje kakav će biti i njen odnos sa porodicom i šta će ona sve moći u toj nekoj njenoj maloj glavi da kako će se razvijati dalje. Imali smo ubistvo devojčice u Zaječaru, gde je takođe bilo drastičnih prekršaja, i ono što je zanimljivo u tom slučaju da je poverenik za informacije od javnog značaja Rodoljub Šabić na osnovu izveštaja u medijima koji su se gotovo svi pozivali na izvore bliske istrazi, zatražio spise iz istrage i utvrdio da sve ono na što su se mediji pozivali kao na ono što je ustanovljeno u istrazi nije tačno i da tih navoda nigde nema u dokumentima iz istrage, što znači da su novinari jednostavno izmišljali te navodne izvore iz istrage, da su lagali ili da su, ne daj Boži, ili da su u stvari oni izmišljali ono što su pisali. Imali smo i masovno ubistvo u Žitištu, imali smo slučajeve Danice Maksimović, Pate Živojinovića, Dragana Nikolića, imali smo drastičan slučaj Milene Dravić koju je Alo uslikao na aerodromu i opisao njeno teško zdravstveno stanje u invalidskim kolicima. Naravno, sve je to anonimni izvor koji je bio na aerodromu, pa on zna šta je ona pričala svojoj saputnici, nigde nema nikakvog dokaza da je to tako, osim što ona žena jeste u invalidskim kolicima, ali vi znate, svako ko je bolestan na aerodromu može da zatraži da ga prevezu, da ne mora da šete. Ono što je jedino pohvalno u tom slučaju, što je Alo pristao da uputi izvinjenje Danici Maksimović, jer smo mi na osnovu... Mileni Dravić, izvinjam se, jer smo mi na osnovu toga pokrenuli postupak pred savetom, iskoristili smo ono pravo da članovi komisije mogu da pokrenu postupak pred savetom za štampu i Alo je uputio izvinjenje, međutim ono što je onda porazno nakon toga je da se oni nisu naučili na tome i da su vrlo brzo nastavili da prave slične greške. Drastičan slučaj bio i o pisanju oko povrede Nede Arnerić i njenog navodnog pokušaja samoubistva, gde je i njen muž proglašen i za pijanicu i ne znam zašto još. I ono što se tiče sada da pređem na ove obične ljude, a ne na javne ličnosti koji, suprotno tvrdnjama nekih od urednika tabloida, koji su čak u jedno vreme i bili članovi Komisije za žalbe Saveta za štampu, javne ličnosti imaju pravo na privatnost. Meni je stvarno porazno kad čujem njih da kažu da javne ličnosti nemaju nikakvo pravo na privatnost. Znači, to je osnovno nepoznavanje novinarske profesije, ali mi smo se kao profesija ogrešili i običan narod. I tu imate drastični su, po mom mišljenju, slučajevi gde se piše o slučajevima pedofilije, odnosno o hapšenju navodnih osumnjičenih za pedofiliju, gde se, em što se ti osumnjičeni jasno označavaju kao počinioci krivičnih dela, vrlo jasno se identifikuju i žrtve, obično maloletne osobe. I mislim da tu uopšte ne vodimo računa o tome kakve to posledice može ostaviti na tu decu koja ili jesu ili nisu žrtve, mi to još u ovom momentu ne znamo, ali postoje neki dokazi koji upućuju na to da jesu. Takođe, mislim da je isto težak prekršaj kodeksa, bilo ih je u slučajima nasilja u porodici, gde su žrtve jasno identifikovane, gde čak imate recimo da Kurir vodi i neku akciju koja može da se nazove humanom, da zaposli ženu žrtvu nasilja i plati joj operaciju, ali je pitanje da li je to zloupotreba njenih emocija i njenog stanja i da li ta žena je svesno pristala na to, bez obzira što ona kaže, da li je ona svesna posledica koja
koja ta identifikacija nje u medijima na taj način može biti štetna za nju u daljem njenom životu. Imali smo slučajeva, naročito to i u estradi, ne znam, da pevačice se biju sa muževima, imali smo taj drastičan primjer fudbalera Alberta Nađa i njegove supruge, gde uopšte nemamo, znači to je jednostavno da i njegova supruga koja ga optužuje i on imaju neki svoj interes, jer je ta brakorazvodna parnica u toku, svi iznose, optužuju jednih drugog, novinari ništa ne proveravaju, a žrtva su deca, maloletna, koja se opet jasno identifikuju u tim tekstovima. I otprilike, eto, to je to. Ja bih volio da vi pitate nešto ako ste raspoloženi, ne znam, tamo da više. Ja bih još samo nešto da dodam. Dakle, ono čega sve više imamo, to je da naslov ne odgovara sadržini i suštini teksta. Ja mislim da prosto neki mediji idu na to da ljudi čitaju samo naslove i da oni u naslovima plasiraju ono što žele da plasiraju, a tek onaj ko se potrudi da pročita taj tekst vidi da zapravo od onoga što stoji u naslovu nema. Mi smo to naravno imali i 2015. godine i to je nešto što postoji u kodeksu novinara Srbije. Dakle, novinarima se preporučuje zabranju ili kako god možemo to da nazovemo, da vode računa o tome da naslov, ono što stoji u naslovu, odgovara sadržini i suštini teksta. E, to je jedna stvar koju sve češće vidimo kao grešku. Posebno se to radi kada postoji nekakva politička agenda. I onda vi imate na naslovnoj strani kako XY kaže, najavljuje, najčešće najavljuje nekakav rat ili nekakvu katastrofu političku, i onda vi pogledate tekst, u tekstu ta osoba to uopšte nije izjavila. Možemo da kažemo da je pogrešno protumačena neka izjava, ali ponekad čak i ne postoji izjava, nego postoji tumačenje, konstrukcija uredništva tog lista koja je predstavljena kao neoboriva činjenica, a u tekstu nema ništa što to podupire. Dakle, to je jedna stvar koja je sve češća. Ono što mi nemamo u kodeksu, to su takozvane medijske kampanje, hajke, koje nastaju iz razno raznih razloga o kojima mi možemo samo da spekulišemo, ne znamo zašto i kako dolazi do toga. Evo, ja ću vam samo dati primjer koji je u toku u Srpskom telegrafu. Imate više od mesec dana, ide priča, ide prosto traka jedna sa spiskom proizvoda iz Hrvatske, uvezenih iz Hrvatske, gde piše kupovinom ovih proizvoda finansirate hrvatske ratne zločince. Ako tako nešto traje mesec dana, onda moramo da postavimo pitanje šta iza toga stoji. Pritom su to medijski sadržaji u kojima, osim te hajke, imamo kršenje jedne jako važne tačke kodeksa koja kaže da morate da čitaoce obavestite o svemu što bi moglo da utiče na njihov stav. U ovim prilozima to, tim porukama, kupovinom ovih proizvoda, vi nemate to. Dakle, čitaoci jednostavno nemaju informacije posle kojih bi mogli da donesu jedan zreo i racionalan stav o tom problemu, o toj temi. I onda se mesec dana ta priča provlači kroz novine, ali vi nemate najbitnije informacije koje mogu da vas upute na zaključak. Naravno, i sami vidite da imamo redovno kampanje protiv svih koji, to se sad popularno kaže, drugačije misle, ali svi koji se na ovaj ili onaj način kritički izjasne i oglase o vladi, o Aleksandru Vučiću, o bilo čemu što ova vlada preduzima, mogu sasvim sigurno da znaju da će sutradan, za mesec dana ili za šest meseci, da se pojave na naslovnoj strani jednog ili dva tabloida koji su na tržištu. To su kampanje koje vi, kada je u pitanju kodeks, možete da označite samo kao nagađanja predstavljena kao činjenice, kao nekakvo političko svrstavanje i tako dalje, ali ne možete prosto po kodeksu da ih nazovete kampanjama, a one faktički to jesu. Eto, za sad toliko. Dalila Ljubičić, Asocijacija medija. Preleteli ste jedan interesantan podatak, bio je na strani, baš toj, danas porast sa 32 na 89, to je tri puta. Mislim da je to za prokomentarisati.
Da, danas je u mojoj nadležnosti. Izvolite, Petre. Danas, ja mislim da je samo jedan prekršaj kodeksa bio drugi. Svi ostali ovih 88 su komercijalno oglašavanje predstavljeno u novinarskoj formi, odnosno komercijalni sadržaj predstavljen u novinarskoj formi. Znači, to je ono što uzima maha i to nije samo porast kod danas, to je i kod drugih medija. A to su ili PR tekstovi ili najave nekih komercijalnih akcija ili tako nešto. Recimo u novostima, ja mislim da ima, to je jedan od najčešćih prekršaja. Ono što je pohvalno, jedino je Kurir nakon našeg prošlog predstavljanja šestomesečnog ovih rezultata počeo te sadržaje da označava kao promo sadržaj, istina, vrlo sitnim slovima i onako, ali bar ih i za sada, koliko sam primetio, Kurir je među retkima koji to na taj način označavaju. To jednostavno sad prema ovom svemu što mi pričamo deluje kao toliko beznačajan prekršaj kodeksa, međutim ja mislim da je to vrlo opasno. Sa tim se u razvijenim zemljama mediji često suočavaju i vi objavljivanjem takvih sadržaja u stvari varate svoje čitaoci. Predstavljate im kao novinarsko nešto što je zapravo apsolutno komercijalno i zašto ste vi dobili novac. Tako da mislim da bi stvarno u tom pravcu isto trebalo da pokušamo da apelujemo na kolege da označe neko što ih ništa, evo Kurir to stvarno, da ih u nečemu pohvalimo, radi onako kako treba. Ja bih samo tu jednu stvar dodala, šta je jako važno kod tog porasta PR sadržaja koji su predstavljeni kao novinarski. Vrlo često se događa da su u pitanju nekakve humanitarne akcije. Dakle, akcije za koje vi ne možete kažete da su loše. Recimo, ne znam, dele se kacige motociklistima, promoviše se transplantacija organa i tako dalje. To sve jeste za pozdraviti, što bi se reklo. Ali se postavlja pitanje da li to onda mora da bude reklama i kakva je zapravo namera kompanija koje pod firmom humanitarnih akcija zapravo dobijaju novinski prostor za džabe ili za malu cenu. Dakle, ako ti je humanitarna akcija primarna ideja, onda nemoj na taj način da je plasiraš. Mi pozdravljamo svaku humanitarnu akciju, to je sve u redu, ali ako vam se pojavi podela kaciga u 6 od 8 dnevnih listova sa manje više istim naslovima, onda je to naprosto PR. Da li je dobar ili loš, to sad već zavisi od lične procene, ali je to PR bez obzira na to što je akcija jako dobra i što možete da je pozdravite. Pritom samo da dopunim ovo, znači kad se pojavi u većini tih listova, u nekim listovima je označeno kao taj promotivni PR sadržaj, a u nekim nije i onda vi vidite da jednostavno uhvatite ove koji to ne označavaju da su oni, da oni krše kodeks u to. Tu se istovremeno krši još jedan zakon, to je zakon o oglašavanju, znači ista ta odredba postoji i tamo, samo što je po novom zakonu o oglašavanju ta vrsta humanitarnih kampanja koje imaju tretman oglašavanja dozvoljena da se ne računa u oglašavanje, ali je važnija ova odredba da mora da bude obeležena. Veljko Popović, Glas Amerike. Ako je mogu da vas zamolim za neku širu sliku, znači ono što vi radite, ok, prikupili ste podatke, ako sam dobro razumeo, posljedice toga su više moralne. Vi apelujete na moral kolega, urednika, novinara, rezultat je da je to sve gore. Šta se događa ili šta bi trebalo zapravo da se događa? Da li je tu sad neko pravosuđe koje apsolutno ne radi svoj posao? Da li su tu neki drugi državni organi? Da li... Evo da ne širim ja dalje da nagađam, nego prosto šta je ono što bi trebalo dalje da ide iz ovih vaših brojki? Pa, pazite, prvo kodeks je skup nekih moralnih načela u našoj profesiji, ono što mi radimo to je to i ono što mi možemo je da kao profesija upozorimo na ono što nije u skladu sa našim moralnim pravilima profesije. Ne znam, evo da li Lila je pomenula da je recimo kod ovoga problem i oko kršenja zakona o oglašavanju, ali postoji neko drugi nadležan koji je za to. Što se suda tiče, sud reaguje na osnovu tužbi, a mi ne možemo da podnosimo tužbe za to jednostavno, ali ovo je ono što možemo, to je da ukažemo da
neki zloupotrebljavaju novinarsku profesiju. Mogu ja. Na rezultat ovoga bi možda mogao da bude da, kako kažem, građani znaju to ko krši kodeks, pa da sami odluče da li će verovati tim medijima i da li će ih čitati i kupovati. I da li će se neko ubuduće oglašavati u mediju koji svaki dan krši kodeks po 38 puta. A mi kao samo regulatorno telo, mislim, nikako ne možemo se zalažemo za kažnjavanje medija u smislu zakonskog ili ne znam takvog nečeg. Dakle, zato i postoji samo regulacija da bi se izricanje moralne osude uticalo na medije da se poprave. Uvek nas pitaju, ne znam, to sada, ja sam, izvinja, moram i ja da prokomentarišem na tamo širu sliku. Uvek nas pitaju čemu sad sve to. Ja mislim da je vrlo korisna stvar i eto čemu. Mi već godinama pričamo o kršenju profesionalnih standarda, kodeksa, jao, mediji su grozni, ovakvi su, onakvi su, a ovo je prvi put da postoji statistički pokazatelj kakva je zapravo situacija. I ja nekako i dalje, možda slepo, možda previše idealistički, ne znam, ali i dalje verujem u mogućnost da će makar jedan kolega, makar jedna koleginica, novinar, novinarka, urednik, urednica, da stane posle ovih naših prikaza pred ogledalo i kaže, ja, majku mu, jel moram ja to baš ovako? Zaista mislim da će se kod nekoga posle ovoga ili posle nekoga što neko, nečega što neko od vas javno napiše ili kaže, dogoditi promjena makar u jednoj toj osobi. Jer i dalje, uprko svom smeću koje gledamo, uprko dnevnoj količini transfera blama koju svaki novinar i novinarka mora da oseti kad vidi šta se dešava na javnoj sceni, ja zaista gajim nadu da je ovde ipak moguće koliko toliko kulturno i pristojno novinarstvo u interesu svih građana i građanki. To je duga borba, možda neizvesna, možda čak i osuđena na neuspeh, ali mislim da je mnogo veća greška da ćutimo i da kažemo bolje da mi ni ne brojimo te prekršaje, bolje da se uopšte ne bavimo medijskom etikom, jer i ovako je sve otišlo dođevola. Naprosto mislim da je u opisu našeg posla da verujemo da je moguće da se nešto dogodi. Jer ako ne verujemo da je moguće da se nešto dogodi, onda bolje da se razilazimo i da pođemo kućama. Znate šta, mi imamo, mislim da bismo morali da razmišljamo uvek o tome da kada pišemo tekst, se zapitamo da li mi nekome time što ćemo napisati, da li ćemo uništiti život. Mi smo imali slučaj, on nije bio ni pred komisijom za žalbe, ni u ovom našem monitoringu pre 7, 8, možda i 10 godina, je tekst objavljen. Znači, otac tada petogodišnje devojčice se ubio, zato što on je bio njen staralac, majka je napustila ili umrla, nisam sigurno šta je bilo. Uglavnom, njemu je centar za socijalni rad, zato što su bili u vrlo teškoj materijalnoj situaciji, hteo da oduzme devojčicu. On, čovek, to nije mogao da podnese, ubio se. U jednim dnevnim novinama je izašao tekst, ime oca, ime majke, selo jedno malo u okolini, ime devojčice, selo malo u okolini malog grada u unutrašnjosti, opisano sve zbog čega. Šta se dešava? Devojčica je posle onda Centar za socijalni rad je uzeo, dao je nekim staraocima i oni su u saradnji sa psiholozima jednostavno procenjivali njen razvoj i moment kada oni njoj treba da kažu šta se zapravo desilo i šta se dogodilo, jer ona sa svojih 5 godina još nije shvatila ništa. Taj tekst, osim što je objavljen u štampanom izdanju velikih i, ajde da kažem, ozbiljnih dnevnih novina, je bio i na njihovom sajtu. Devojčica je sa svojih 10-12 godina već bila dovoljno stara da zna da rukuje kompjuterom, izguglala je svoje ime i taj tekst je izašao. I sad vi zamislite staratelj, zamislite njen šok, zamislite na koji način ona saznaje, iako godinama psiholozi i staratelji čekaju moment i rade sa njom da nađu najpovoljniji moment da je to saopšte. Nama se obratio staratelj posredovanjem Gocinim, jednostavno u mediji su odmah skinuli to i ovo, ali oni posle toga u svojim tekstovima imaju slične situacije. I porazno što se nisu naučili ništa na tom slučaju.
Tu apelujem na kolege da uvek pre nego što pišu o takvim slučajevima se zapitaju da li neko mi uništavamo život bez ikakve potrebe. I kakav je interes javnosti da ona sve to zna. I ono što smo zaboravili, da kažem, skačem sa teme na temu, mi smo prošle godine na ideju da radimo ovaj monitoring, u stvari došli tako što su nas kontaktirali ljudi iz misije OEPS-a u Srbiji i osnovna ideja je bila da mi uporedimo stvari stvarno stanje u medijima i ono što dolazi pred komisiju za žalbe Saveta za štampu, da bismo jednostavno imali neki ovaj orijentir šta se dešava i ove prethodne dve godine i naredne godine mi to radimo uz podršku OEPS-a i ja im se na tome zahvaljujem. Ja moram još jednom da dopunim ovo pitanje što je bilo šira slika, odnosno posledica svih ovih podataka. To nismo pominjali. Znači, postoji konkretne posledice. Isti ovi mediji koji su u toj tabeli, ako konkurišu na konkursima za sufinansiranje medijskog sadržaja na republičkom nivou, u pokrajinskom, grada Beograda i dalje, u sadašnjoj fazi se traži mišljenje Saveta za štampu i Savet za štampu podnosi izveštaj koliko puta je taj konkretni medij kršio kodeks i šta je poduzeo da ispravi te greške. To je sada u nekoj formi, možda će Goca bolje pojasniti, ali sam htela da kažem da je to sada u formi preporuke i mišljenja koje komisija konkursna uzima u obzir. To nije eliminišući faktor, ali je jedna vrsta preporuke i mišljenja o mediju, da li će se takvom mediju dodeliti sredstva ili ne. Možda će budućim izmenama zakona o javnog informisanja koje se najavljuju to postati obavezujuće. Znači, evo, kolegi koji je pitao, možda tu bude i konkretnih posledica od ovih podataka. Jeste, samo da malo sad pojasnim ovo. U suštini da, to nije eliminišući faktor, ali su oni koji raspisuju konkurs, i sad i to je problem što ne znam koliko je lokalnih samouprava, to Peter bolje zna, prošle godine raspisalo taj konkurs za medijsko sufinansiranje. Ja sam dobila zahteve za takvim informacijama od možda trećine njih, dakle ostali nisu ni tražili. A i ovi koji jesu tražili, mi nemamo nikakvu povratnu informaciju da li su to uzeli u obzir ili nisu. Dakle, da li su oni prilikom dodeljivanja tog novca stvarno vodili računa o tome koliko su mediji kršili kodeks ili nisu, ali to je nešto na čemu ćemo, ja mislim, mi buduće insistirati da bude obaveznije. Da bude obaveznije i s jedne strane da se insistira na tome da se vodi račun o tome koliko je medij prekršio kodeks puta u toku godine, a druge strane, ono što mislim da ćemo takođe tražiti je da uslov bude i da li medij uopšte prihvata nadležnost samoregulatornog tela, što nije bez značaja, jer time medij zapravo negde pokazuje svoju želju da bude odgovoran uopšte i da radi u skladu sa etičkim kodeksom. Ja bih samo dopunio, pošto sticam okolnosti, to znam, bio sam u dosta komisije, to je prepušteno, nažalost, savesti članova komisije i obaveze onih ljudi u lokalnim samoupravama koje kad raspisuju da traže to mišljenje. Međutim, ono što je problem kod te procedure, da tako kažem, znači to je rešeno pravilnikom, ne zakonom. U zakonu ima jedna formulacija da se to nešto uzima u obzir poštovanje etičkih standarda, a pravilnikom je rešeno da i taj pravilnik će se vrlo brzo menjati koliko ovih dana, koliko znam, pa je moguće da će tu biti neka nova rešenja. Da se traži izveštaj saveta koliko je puta u toku prošle godine prekršen kodeks i ono šta je preduzeto da se to ispravi. E sad, pošto savet odlučuje isključivo na osnovu žalbi podnetih, to je ta statistika saveta i mi sad imamo recimo situaciju da Kurir nije imao nekih mnogo prekršaja, ne mnogo, u poređenju sa ovim monitoringom. Međutim, monitoring što se toga tiče, jer je tako pravilnikom propisano, imamo jednog šampiona koji nema i ako kažete on preduzima sve da ispravi prekršaj, objavi odluku, obeleži manje više, ali kad pogledate širu sliku, što je kolega rekao, Kurir ne preduzima ništa jer on konstantno pravi nove prekršaje kodeksa i ne smanjuje broj prekršaja. Za mene bi bilo relevantno
da je smanjen broj prekršaja, pa da vi kažete da je on preduzeo nešto da, da ispravi greške. Međutim, e sad, Kurir je dobio pre neki dan u Šapcu novac. Recimo, navodim primer. I ono što je isto problem da sve više ove medija sa nacionalnog nivoa konkurišu kod tih malih lokalnih samouprava za taj novac koji pre svega se raspisuje za lokalne medije, mislim da, da je to isto problem, ali to sad izlazim iz teme. Znači, ne, mislim da, da ovim pravilnikom bi trebalo da se reši taj, taj da jednostavno baš to što si rekla, da, da ovi, onaj ko je uhvaćen u drastičnim prekršajima kodeksa jednostavno ne može da računa na državni novac za svoje projekte. Da, samo ima problem što nije isti, nije isti ovaj tretman rezultata monitoringa i komisije za žalbe. Znači, rešene žalbe su jedno, a monitoring je drugo. Dolite. Ja sam Boban Igrutinović, Radio Beograd 202, dakle dolazim iz elektronskog medija, ali me ova tema i tekako zanima jer ove cifre zaista su zastrašujući i govore otprilike gde nam je novinarstvo danas. Dakle, ovaj, nivo uopšte kulture u novinarstvu je drastično smanjen, da ne govorimo o kodeksima, jer to ste vi kroz ove cifre najbolje pokazali. Ono što ja hoću da vas pitam, da se nadovežem na kolege koji su govorili o mogućim sankcijama prema medijima koji ovako drastično krše kodekse. Dakle, Savet za štampu očigledno nema te mogućnosti, nema mogućnost sankcionisanja. Dakle, samo to što Tamara kaže, apelovati, apelovati, ali vidimo da apeli ne pomažu. Dakle, to je, čini mi se, jedna utopija i tu se ne može puno uraditi. Da li udruženje novinara, odnosno udruženja novinara, imamo ih, čini mi se, previše, nažalost, mogu da pokrenu neku inicijativu prema Ministarstvu informisanja u smislu izmena zakona o informisanju, pa da se odredi recimo neki limit, pa da se kaže medij koji je prekršio, ne znam, kodeks 100, 200, 500, 1000 puta u toku jedne godine, da mu se jednostavno oduzme dozvola za rad. Jer čini mi se da bi samo jedan takav drakonski postupak prema jednom mediju, čini mi se sve ove druge natero da malo promene svoj odnos prema, prema profesiji, jer je profesija na ovaj način zaista strašno ugrožena. Izvinite, samo pre nego što odgovore kolege to za novinarsko udruženje, samo jednu stvar hoću da, mislim, vrlo je važno. Dakle, moralna osuda je sankcija. Mi stalno govorimo o tome da Savet ne izriče sankcije. Izriče, očigledno dakle, nije dovoljno. Dakle, naše odluke da je neko prekršio kodeks i da ima obavezu da objavi, na kolege su odlučile da ja nešto nisam uradio u skladu sa etičkim pravilama, to je sankcija. Dakle, to što smo mi, nažalost, došli dotle da se ovde razmišlja samo to kao samo moralna osuda, mislim, meni je mnogo žao što je moralna osuda postala samo, ali to je sankcija. Razumete? Iz mog iskustva ja mislim da nije ni kolegama u tim medijima koji krše kodeks, nije baš mnogo prijatno kad mi donesemo odluku da su oni prekršili kodeks. Znači, to vidite i iz načina na koji odgovaraju i da su nekad spremni i da objave izvinjenje i da ovi, i kako se jednostavno, ajde da kažem, brane, kako oni obrazlažu to, ovi, nije im to baš prijatno. Međutim, ono što je porazno što oni ništa ne učine da kad znaju na čemu su napravili grešku posla, nešto urade pa da je isprave. I tu ovi, nažalost, nema nikakvog pomaka. Što se tiče tih dozvola za rad i ministarstva, i Udruženje novinara Srbije, nezavisno Udruženje novinara Srbije i cela naša ta medijska koalicija, kako je mi zovemo, već odavno insistiramo i na izmenama pravilnika i nekih stvari u zakonu. Pravilnik, koliko znam, imam informacije da se već pripremaju izmene tog pravilnika. Izmene zakona bi trebalo da idu posle pisanja medijske strategije, ali pošto u ovoj državi se ne zna ni da li će biti parlamentarnih izbora, ni da li neće, ni ono, to je na dugom štapu. Međutim, štampani mediji nemaju nikakve dozvole za rad. I štampani mediji i ne treba da imaju dozvole za rad, jer to jednostavno je suprotno i Evropskoj konvenciji o osnovnim ljudskim pravima i slobodi, onom članu 10 o slobodi izražavanja, ovi osnovnim ljudskim pravima, kako se već zove. Ovi, znači, znate, nažalost, ajde da kažem nažalost, mislim, pravo na slobodu izražavanja je svima zagarantovano. E sad, nažalost, neki to pravo na drastičan način zloupotrebljavaju. Meni je pohvalno što je država našla način da visokim finansijskim kaznama zatvori e-novine.
to je medij koji je kršio profesionalne standarde na drastičan način. I jednostavno ljudi su tužili, podobijali, novine više ne mogu to da plaćaju i više ne postoje. Znate, ja se nadam da će se čitaoci i građani kojima su prekršena prava smeliti da pokreću tužbe i protiv onih ostalih koji to rade i da to može da bude neka sankcija koja će na taj način dozvati pameti one koji rade to što rade. Ja samo da dodam, da sam nadovežem ono što je Petar rekao, mislim da je veći problem... Dakle, veći je problem u tome što mediji ne poštuju zakone nego što ne poštuju kodekse. Mislim, za našu temu ovde. Lako bismo mi da je samo stvar kodeksa. Kodeks je u mnogim stavkama strožiji nego zakon, zato što se bavi, ajde da to tako kažemo, sitnicama, dakle detaljima koji su prosto poznati samo ljudima koji su u medijima, mislim, i to rešava neke svakodnevne stvari, ali ne poštuju se zakoni. Dakle, ne poštuju se odredbe koje se tiču javnog informisanja, diskriminacije, pre svega, veliki problem naše etike medijske, diskriminacije manjinskih grupa, neistomišljenika, žena, dakle, na raznim osnovama diskriminacije ovde postoji. Ne poštuju se ti zakoni, a oni koji su nadležni da ih sprovode ne rade svoje poslove. Dakle, mi smo u prošlom mandatu imali ministra informisanja koji nije beknuo za vreme svog mandata kada je u pitanju poštovanje ovih etičkih standarda. Nismo ni znali da ga imamo, ministra, mislim. Sada znamo još manje. Dakle, i državni sekretari za informisanje i ministri se bave velikim temama, ja znam da su to sve velike teme i bitne medijske teme, ali mislim da bi jako bilo značajno za ovu državu i za ove medije kakvi su sada, da oni koji su nadležni i koji su iz naših džepova plaćeni da razmišljaju o medijima, konačno počnu da rade svoj posao. Eto, mislim da je to problem takođe. Ja nisam za neko, ne znam kako, sankcionisanje medija, ali jesam za to da se mediji prinude na ovaj ili onaj način da rade svoj posao. Ovde je pomenuto takođe, prosto postoji disproporcija između broja prekršaja koje mi ovde beležimo i broja prekršaja kojima se bavimo pred Komisijom za žalbe. Naprosto postoji to samo regulatorno telo. Ljudi treba više da se žale, pa da nas zatrpaju poslom. Konačno, ja sam za to da ljudi trebaju više da tuže medije. Ako se desi nešto zbog čega mediji zaslužuju da budu tuženi, onda treba i da ih tuže. Obratite se savetu, obratite se sudovima. Tako da mislim da postoje mehanizmi, različite pukotine u tim mehanizmima postoje, ali zakone koji postoje, koji su napravljeni i napisani, trebalo bi neko da sprovodi, konačno. Ja se slažem sa Tamarom da stvarno svako koji je oštećen treba da podnese, da građane moramo da ohrabrimo da svoja prava traže i pred Savetom za štampu i pred nadležnim sudovima, jer je to jednostavno način da se stane na put onima koji njihova. Međutim, imate i mnogo neosnovanih tužbi koje, ali na našu sreću, ajde da kažem, sudska praksa ide kao, ako izuzmemo ekscese koji se dešavaju i koji su se desili recimo prošlog meseca sa ministrom policije i Ninom, ali da u većini slučajeva sudska praksa ide ka tim nekim evropskim standardima što se toga tiče. Što se tiče poštovanja tih zakona i nadležnosti, znate, nažalost u zakonu o javnom informisanju to je ono na što mi upozoravamo od momenta donošenja zakona o javnom informisanju. Nisu propisane kaznene odredbe za gomilu rešenja i zakona o javnom informisanju. I to je ogroman problem sa kojim se suočavamo. Ja se samo nadam da će taj zakon biti što skorije izmenjen i da ćemo onda jednostavno imati više mehanizama da to radimo. Čini mi se da je tu postojala vrlo zla namera, jer mi, cela medijska koalicija, upozoravala na to zakonsko rešenje jednostavno za gomilu stvari koje vi imate neko pravo zakonom i jasno propisanu nadležnost šta neko radi, i ako taj prekrši to, ne postoji nikakva kaznena odredba. Vi onda dolazite u situaciju da možete da podnesete tužbu, ali sud ne zna kako da osudi tog koji je prekršio. Ja sam u svojoj praksi udruženja novinara imao gomilu takvih primjera, verujte. Ja mogu da dopunim tu priču. Pozivamo se svi na zakone,
a živimo u državi za koju možemo slobodno reći da nije pravna. A ja ću vam to reći na svom ličnom primjeru. Dakle, da biste podneli tužbu protiv nekog medija, morate prvo da platite sudsku taksu. 20.000 dinara je taksa za bilo koji podnesak sudu. Pa izvolite ko hoće da se tuži. Dakle, pozivamo se na zakone u zemlji u kojoj je običnom smrtniku sa prosečnom platom od 30.000 dinara nemoguće podneti bilo kakvu tužbu protiv bilo koga. Dakle, opet vam kažem, sve je ovo lepo i Pera je potpuno u pravu, ja to razumem. Zakonski tako stvari stoje, ali u praksi stoje ovako kako vam ja kažem. Dakle, po meni trebalo bi negde vršiti pritisak na Ministarstvo informisanja, a čuli smo da nije bilo dobre volje kod bivšeg ministra, to svi znamo, da se bilo šta tu reši. Možda će sada biti bolje, imamo državnog sekretara iz naših redova, nadamo se da će biti bolje. Ali neki pritisak i neka inicijativa mislim da bi morala da krene prema Ministarstvu i informisanja i Ministarstvu pravde, da se u toj zakonskoj regulativi bar nešto promeni i olakša ljudima da se izbore sa medijima koji ovo rade što rade. Početak savetu za štampu možete... Dakle, ne morate plaćati tako. Ja da bismo ipak završili u ružičastim tonovima, to je sad moderno. Moram samo da vas podsjetim na jednu prosto notornu činjenicu. Pre 5-6 godina, dakle pre nego što je savet počeo da radi u punom kapacitetu i snazi, u medijskoj etici se uopšte nije pričalo. Recimo, čak i na ovim našim skupovima je bilo to jedan čovek, dva čoveka dođu, tri čoveka, tako to nešto usputni slučajni prolaznici, što bi se reklo. Medijska etika je, zahvaljujući savetu za štampu između ostalih, ali između ostalog, zahvaljujući konstantnoj priči o tome, postala tema. Za samo 5 godina, znam da to sad zvuči ovako glupavo, ali to nije ne znam koliko dug period. Dakle, eto, to je postalo tema. Pa možda za 5 godina se sretnemo sa potpuno drugačijom statistikom, sa potpuno drugačijim stanjem. Prosto postoji realna nada da se tako nešto desi. Ako svi zajedno, ali ako svi zajedno o tome dovoljno pričamo i vičemo. To je postalo tema i mislim da je to užasno velik korak. To evo, zaista, ne znam koliko ste se sa time bavili, ali pre, ajde, ne možem sad kažem 5-6, ali pre 10 godina nije bila tema. Nije postojala medijska etika kao znak pitanja. Samo jednu stvar. Mi kad je Savet za štampu osnovan, mi smo jednu godinu i po dana obilazili Srbiju i promovisali ga i po lokalnim medijima, ali smo imali i dosta sastanaka sa sudijama u sudovima i insistirali na tome i objašnjavali im zbog čega bi bilo bitno da kada su medijski sporovi u pitanju, sudovi uzimaju u obzir odluke Saveta za štampu i molili ih da pre pokretanja sudskih postupaka oni jednostavno stranke u sporu upute na Savet za štampu. Pokušavali smo da im objasnimo da je bitno da kada odlučuju da li je neko od građana oštećen pisanje medija, uzmu u obzir to da li su ispoštovane etički standardi u profesiji. I sad da ne bude da mi ovde pozivamo i da smo mi za to da se podnose tužbe protiv medija, ja samo apelujem na one drastične slučajeve gde su građani stvarno oštećeni. Znate, mnogo postoji zloupotreba i mnogo postoji sudskih tužbi koje su apsolutno neosnovane i gde se mediji finansijski iscrpljuju. Znate, vi imate urednike koji non stop moraju zbog gluposti da vise na sudu. I jedna od osnovnih ideja Saveta za štampu je i da se smanji broj sudskih postupaka protiv medija. Znači, ne možemo mi sad generalno da pozivamo i zbog toga možda i nije loše rešenje da postoje neke sudske takse koje bi, ajde da kažem, i odvratile one koji neosnovano žele da pokreću postupke. Znate, tu je pitanje balansa vrlo onako, ali, znate, ja nemam dilemu da protiv E-novina kogod je tamo oštećen treba da podnese. Kao što vi imate, mi nismo imali, ja ne znam da li smo imali u poslednjih 2 godine neki slučaj protiv, recimo, onog tabloida. To su novine koje u svakom svom izdanju prekrše kodeks. Ali mi nismo pred Savetom za štampu imali, a čujem da se to i na sudu, oni koji podnesu tužbu protiv njih, završava
neslavno. Pa imali smo, da, ali pre nekoliko godina, da, poslednju godinu, možda dve, nismo imali sigurno, znate. I sad teoretski tabloid može vam se pojavi na nekom konkursu, mi ćemo kažemo, poslednje godine dana oni nisu imali ni jedan ovaj prekršaj kodeksa, oni su drastičan primer medija koji krši kodeks novinara. Zoran Odli je samostalni radioproizvođač, to bi se reklo. Nisam član čak nijednog udruženja novinara, jedino udruženje čiji sam bio član je udruženje Linijski pilot. Ali pošto decenijama radim emisije na radiju, onda sam vrlo zainteresan za ova kodeksna pitanja. Recimo, ona vremena kada su postala samo dve novine koje su štampale naslove fontom većim od 48 piksela, to su bile Večernje novosti i njihov plavi, malo fini odgovor na večernju štampu Ekspres Politika. U Večernjim novostima postoje čovjek po imenu Branko Bosić, čija je dužnost bila da izmišlja naslove. On je za srednju stranu Večernjih novosti, koja je bila vrlo čitanja i vrlo dizala tiraž novostima, smišljao naslove za fotografije koje su tu izlazile, i tu je bilo puno duha. Međutim, danas je nekako novinarstvo postalo novinarstvo naslova. Imamo Facebook novinarstvo primijenjeno na štampu. Tako da, ako želite da vaš klip bude na YouTube-u gledan, vi ćete izmisliti neku budalašinu od naslova sa obaveznim prefiksom naj, a da biste bili čitani na Facebooku, isto tako ćete odraditi, a onda gurnuti nešto što mislite da vredi objaviti. Mene interesuje sledeće. Zakoni postoje verovatno da bi se kršili, veliki je izazov kršiti zakone, svi volimo zabranjeno voće, ali mislim da je problem u nama. Da li možemo mi sami sebe da pogledamo i da vidimo ko to izlazi sa tih škola na kojima se školuju budući novinari? To je verovatno Fakultet političkih nauka, možda donekle FON, možda neki od filoloških ili filozofskih fakulteta, ali ako neko odluči da postane novinar, šta je uslov za to? Mladi medicinari, lekari koji studiraju medicinu polažu Hipokratovu zakletvu u kojoj obećavaju da se neće ogrešiti određena pravila svoje profesije. Da li novinari polažu nekakvu novinarsku zakletvu u kojoj obećavaju da se neće ogrešiti o pravila novinarskog kodeksa i uopšte o nekakav moral koji važi u javnoj reči? To me interesuje. I drugo, da li postoji uopšte nekakav podatak o profesionalnom profilu tih ljudi, devojaka, žena, starih adolescenata koji pišu za tabloide? Kakav je njihov profil? Kakav je njihov psihološki ili profesionalni profil koji im dozvoljava da pišu takve gadosti? Pa baš devojaka i žena, nemojte tako sada, mislim. Ispada smo mi najgore. Ne, ispada... Ispada dva pola, devojke i žene, dobro. Nemojte vas, ja kao feministkinja moram odmah da reagujem. Šalim se. Pa, novinari ne polažu, naravno, zakletve, novinari žive kao belo roblje uglavnom, to i sami vi znate kako je ovde situacija. Poniženi, jadni, izmanipulisani i tako dalje, uglavnom, posebno mladi, previše eksploatisani za premalo para, premalo neredovnih para, i nekako mi se čine da oni čak i da niko, čak i kad ih niko ne pritiska da pišu ovako ili onako, nemaju osjećaj da imaju bilo kakvu moć da izmene javno mnjenje, da utiču na nečiji život, da nešto promene, da nešto dobro ili loše urade, svejedno. Oni nemaju osjećaj da imaju bilo kakvu moć. A vi ako nemate osjećaj da imate bilo kakvu moć uticaja na javnost, onda se verovatno i ne obazirate previše na nekakva pravila, posebno moralna. Tako da mislim da mi prosto profesiju kao takvu moramo nekako da ojačamo i da kažemo ljudima da, bez obzira što ti živiš kao skot i što moraš da radiš 16 poslova i što si jadan, isterorisan od urednika, vlasnika, političara, PR agencija, sagovornika, izvora, života, računa i svega ostalog, moraš da vodiš računa o tome da su mediji nekakva sila. Da li sedma, da li treća, peta ili 25. ali nekakva sila koja može da utiče na neposredno okruženje i da imaš određenu vrstu odgovornosti. Jer mislim, ako si lekar, onda se podrazumeva da i ne moraš da položiš tu zakletvu, nećeš ići nekog da ubiješ. E pa isto tako, ako si novinar i novinarka,
nekako ako sebe smatraš čovekom, ženom, nećeš ići na to da nekog namerno pogaziš. Mislim da je to neki uslovno rečeno recept, ali kad su u pitanju moralne kategorije, vi sami znate, teško je postaviti nekakva pravila. Mislim, imate najveće vernike koje čine najveća zla na globalnom istorijskom nivou, tako da vrlo su rastegljive te moralne kategorije, ali mislim da treba osnažiti profesiju i da će samim tim to značiti i veće poštovanje etičkih standarda. Između ostalog, naravno, to je samo jedna od mera. A samo da vam kažem, dakle, žena ima više u medijima u ovom trenutku, ali one svakako nisu te koje su jedine koje plasiraju tabloidne sadržaje, tako da mislim, prosto tu moramo da se ogradimo, a žena između ostalog ima više zato što ima manje para u medijima. Dakle, došlo je do feminizacije profesije, ali zato što je došlo i do manjka para. Ja nisam neko momci, jel? Ne. Samo ste rekli žene, ja morala da reagujem. Što se tiče zakletve, samo bih, izvinite, kažite. Mislim da zavisi od vaspitanja, iz kakve neko porodice dolazi, tako će pisati i tamo gde radi kalovina. Što se tiče zakletve, ne postoji zakletva, ali u Udruženju novinara Srbije svako ko aplicira za članstvo, on potpisuje da će poštovati kodeks novinara Srbije. E sad, problem je što oni koji najviše krše kodeks, oni nisu članovi ni jednog od ovih značajnih novinarskih udruženja, mislim na UNS i NUNS. I pa nisu. Kad je donošen kodeks, i ono što ste vi pomenuli da ta deca koja dolaze sa fakulteta, ja mislim da ta deca znaju šta je novinarstvo. Problem su oni koji su im šefovi u redakcijama više nego ti novinari, znate. Jer ako i novinar napravi grešku, urednik mora to da vidi i mora da zaustavi. A ovde je problem što urednici teraju novinare da prave greške i onda dolazimo na taj problem da oni iz straha za svoj posao i ne znam zbog čega pristaju na to. Ali se često dešava, to znam iz razgovora sa mladim kolegama, da se i ti novinari koji su pisali tekst šokiraju kad vide šta je objavljeno pod njihovim imenom. Da, za neke, ono, kada počnu da rade u nekoj redakciji, to je prava škola života. Za mene je škola života bio i mojih par godina rad u Ekspres politici nakon mature i to je tačno. E sad, ako imate pogrešnog učitelja na početku života, onda je to jako loše, zaista. Da, hvala, Tamari se izvinjam, mislim, ono mi je samo izletelo, samo u nekoj voditeljskoj brzini i gluposti. Meni je u karakteru, u prirodi da odmah moram da se borim, šta da radim, to jače od tebe. Ne, ali moj posao pred mikrofonom kaže, kad se uključi mikrofon, zaboravi sve šta si teo da kaže, samo otvaraj usta, znate. Apsolutno. Izvinjam se još jednom, zaista greška u koracima. Ja bih da se nadovežem ako mogu. Daj. Pošto mi se radi, a kad se dohvatimo mikrofona, znate, teško je da odlazimo. Kurov za pres centar ćemo poslati za probijanje termina. Ima još jedan problem, mislim, ako već govorimo i oko ovo tribina, gde su novinari možda i sami sebi dali jedan veliki autogol. Dakle, ja sam i na nekim ranijim tribinama i u nekim sličnim prilikama imao mogućnosti da govorim o tome. Zašto novinari nemaju pravo da svoje etičke kodekse definišu na način kako odgovara profesiji i da na neki način tu profesiju očiste od onih koji su tu nepoželjni, koji tu zalutaju u stvari. Ako je dato pravo lekarskoj komori, ovo što kaže Zoki, lekari polažu Hipokratovu zakletvu, pa ko ne poštuje, on biva isključen. Razumem šta hoćeš da kažeš, jel mogu da skratim, pošto smo probili termin. Advokatska komora ima to isto pravo. Jel mogu samo da skratim, sve te razumem šta hoćeš da pitaš. Probili smo termin, novinarske licence, nisi prvi uopšte koji to pita. To je staro pitanje. Jest. Međutim, novinarske licence su protivno evropskim standardima o slobodi izražavanja ljudskim pravima, i mi tu ne možemo ništa da uradimo i nismo protiv licencije, jer je veliko pitanje i ko bi davao te licence, zamislite, ne daj Bože da ih daje vlada Republike Srbije. Ja nisam baš za tu varijantu ili bilo ko. Tako da nisu licence rešenje, ali je licenca i mi pokušavamo, baš što se udruženja novinara tiče, ali to je vrlo dugi i mukotrpan proces, da legitimacija novinarskog udruženja u stvari bude neka satisfakcija da ti
prihvataš novinarske standarde i to možete vi u udruženju sportskih novinara da jednostavno nekako pazimo kome, koga primamo u naše članstvo i da im ove izdajemo legitimaciju. Ima li još pitanje u vezi sa kršenjem kodeksa u prethodnoj godini? Ako nema, hvala vam, najlepše što ste došli i vidimo se nekom drugom prilikom.